Hram je posvećen Svetom Vaznesenju, dakle prvoprestavni praznik je Vaznesenje Gospodnje, a ovo je dan hrama. Postoji hramovna slava, dakle, a postoji dan hrama. Kod nas je dan hrama Svetog Ilije, a to znači da dan hrama je kada je hram ili obnovljen ili početa gradnja hrama. U ovom slučaju kod nas počeli smo na Svetog Iliju da gradimo hram i povodom tog početka, eto mi svake godine to obeležimo i pozovemo sve naše priložnike, ljude da eto napravimo neku rekapitulaciju na godišnjem nivou, da vidimo šta smo radili, šta još treba da se uradi, pa s obzirom na vreme u kome živimo što se tiče ekonomske situacije u našoj zemlji, svi skromno živimo, tako da ljudi i nemaju neke mogućnosti, ali ljudi daju i pomažu i hvala Bogu, eto to ide sve u duhu vremena. Dakle, ne može crkva da živi bez naroda, svakako, jer narod je crkva i narod je država i to jedno sve sa drugim, dakle, ide i je sve to uslovno posledično. Tako da, eto, hvala Bogu, mi polako privodimo kraju hrama.